Io con il globo. Dobroveče, dobrodošli u biblioteku Milutin Bojić. Meni je velika čast i zadovoljstvo što je naša večerašnja gošća, gospođa Mirjana Marinšek-Nikolić. Često puta je ovde u publici, ali evo sada će biti u prvom planu. Predstavit ćemo njenu knjigu Andrić i Krleža, dve dramske inscenacije. E sada, da vas malo upoznam sa gospođom Mirjanom, ona je i pisac i likovni umetnik. Moje prvo pitanje za nju je koje vam od ova dva načina izražavanja možda, ne da kažem više leže, očigledno se ostvarujete i u jednom i u drugom, ali kada imate potrebu da se ostvarite kao pisac, a kada kao likovni umetnik? Malo da nam sebe približite. Pa ja bih krenula od mog zanimanja, jer ja sam doktor matematike i informatike. I ta matematika je verovatno učinila nešto, ne nešto poznato, da matematičari imaju taj gen za asocijacije, pa čak i za vizuelnost. A i književnost im nije strana, mnogi matematičari su čuveni pisci, da ne nabrajam sada. Krenulo je tako što sam ja svoj rad u nauci napustila nekih godina kad sam videla da od nauke nemate onaj osjećaj koji se pruži u životu, jedan rad, jedno posvećenje, kao što je i književnost i slikarstvo, takođe i to veliko posvećenje, tako i nauka. I krenulo je prvo sa mojim novinarstvom, ja sam godinama radila u kulturnom dodatku politike, pre toga u NIN-u, da bi odatle krenuli, to je jedna sjajna škola, novinarstvo vas nauči u stvari kako da budete sažeti, fokusirani u formi, da mnogo moje knjige nisu velike, tu je negde 150 do 200 strana, najveći obim. Tako je to krenulo. Međutim, ja sam ugledala nešto što mi se nije svidelo, a to su korice knjiga, još davnih godina, koje su bile reprodukcije nekih slikara. Čak nije ni pisano od kojeg slikara to preuzeto, što bi se hotelo u neko vreme, bilo što to više ne može. Onda sam počela sama da ilustrujem i svoje korice i krenule su prvo minijature, pa su počeli veći radovi. U suštini, crtež je taj koji mene odveo u likovnost. To su prepoznali oni u još i davno jedna moja velika potpora u životu. To je bila pokojna sad već slikarka Elisaveta Šober-Popović, koja je bila čuvena naša i slikarka i vajarka, koja je mene na Starom sajmištu, prvo je bila moj gimnazijski profesor, ne odlazila kod nje, i ona je bila nesrećna što ja nisam otišla na likovnu akademiju, ali je videla to u crtežu da se ostvarujem jako dobro, i onda mi je rekla, crtež je osnova, kao što u građevini neki fundament osnova, pa posle nadogradnja ide lakše, boje se u nešto što samo po sebi dolazi. Tako je krenulo i sa likovnom umetnošću, da bi ja na kraju otkrila da svi ti moji tekstovi u stvari potiču od tog vizualnog. To što sam ugledala negde, nekad, asociralo me da povežem s nečim drugim što sam ugledala, pročitala. I to sve čini jedan mozaik na kraju i iz toga nastaje književno delo. Tako da je to uopšte neodvajano. Čini mi se da su sve te knjige koje sam napisala njima prethodila. Evo, knjiga o kojoj govorimo sad. Tiče se ne samo likovne, već i vizualne umetnosti, jer postoje nekad dva ili tri reditelja, među njima Bergman, jedan sjajan režisar i pisac, izvanredan pisac, sami znate koliko su dobra njegova dela. I gledajući njegove filmove i čitajući o njemu, ja prosto stvaram slike kako on živeo, šta je radio. Sa Krležom je bila druga stvar u pitanju. Krleža je bio neko ko je veoma pomogao našem Dobroviću. On je bio u stvari neko ko je potpuno ga, mada nije bio uopšte u likovnoj umetnosti čovek, ali on ima toliko široko znanje iz likovne umetnosti i bio je na kraju iz krajeva njegov najveći kritičar, da ja verujem da nije bilo Krleže da Dobrović ne bi učinio. I tako je od Krleži to krenulo od davnih godina, proučavajući Dobrovića, pa evo i Bergmanove filmovi su učinili da ja dođem do otkrića o toj knjizi. Tako da je to sve spone. I na kraju da kažem da sam radila i eksperimentalne i dokumentarne filmove. Kad mi se učini da su te slike statične, a jesu,
čini što to se ne poveže lepo u jednu celinu. I onda imam sreću svog supruga koji ume to. Naravno, ja sam taj ko je scenarista, kao što je Fellini rekao, scenaristi. Znate šta, nema teksta. Evo gomila crteža. I sad vi iz te gomile crteže pravite scenarije. To je to. Mislim, to je jedna izvanredna stvar. Tako da, sve se to nekako povezalo I ja ništa ne odvajam. Šta kad prevagne, to nikad ne znam. Da li će biti izložba ili neka knjiga u nekom razmišljanju. Jednostavno ne radim ništa planirano. Ako imam želju I ako mislim da je to dobra inspiracija I ako me to povuče. Ako imate impuls. Impuls, da, da. I da posvetite tome ono, potpunu koncentraciju, da izučavate, da sebe odmeravate, da budete samokritični. Ja sam veoma samokritična I ne bih želela. Uvek volim da čujem I kritike na svoj račun, jer ne može čovjek da bude idealan. Nema ni jednog idealnog, ni pisca, ni slikara, ali ljudi tome nisu izgleda baš mnogo skloni. Ja jesam. Tako da prvo sebe kritikujem unutar sebe, posle volim da čujem I od drugih. I tako drame mi se čine da su mi veoma zanimljive sad. Ne znam zbog čega. Roman mi se čini već, romani su, ima I njih podosta, već pišu se romani naveliko. Poezija, da ne govorimo, mislim, toga je, čini mi se premnogo. Nametnulo se da li će to biti priča ili će biti esej, meni su eseji vrlo, možda I najbliži. Što bi Vida Ognjenović jednom rekla, eseji su jedina ostala elitistička proza. Sve ovo drugo mi se čini da više nema toliki značaj. Ali ja mislim da I dobre drame, ako nisu angažovane, ako nisu sa nekim ciljem napisane da naprave od toga neku pometnju, da naprave neki medijski spektakl, ako nije na kraju krajeva drama reality show, već je drama što bi trebalo da bude drama. Ma šta da uzmete iz života nekoga ili vas, eto, to je drama, ako uspete to da napravite na kraju nekom zapletu I završite Samo ste mi zapravo do pola objasnili zašto, htjela sam vas pitam, zašto Andrić I Krleža, zašto ne znam, Meša Selimović I Crnjanski? Da, to su me pitali već mnogi, interesantno je to pitanje. Ne znam, nisam... Mada recimo... Da, logično je. Oni Jovan Deretić njih dvojcu svrstava u vrh jugoslovenske književnosti. Pa I im deli mišljenje, apsolutno, mislim, zaista. Evo, s Krležom sam odavno, o Krleži sam davno započela razmišljanje, počevši od Dobrovića, one moje druge ili treće po redu knjige, Panonski triptih, ogledi o Dobroviću, Krleži I Vazareli. Vazareli, to su I priče I eseji. I tada sam shvatila da je taj čovjek do te mere obrazovan, da vam priča o istoriji umetnosti, njegove eseji, o likovne umetnosti, njegove drame, su mene tada bile potpuno ushitile. Međutim, sve bi to bilo zanimljivo da mi nije jedna osoba u njegovom životu bila veoma zagonetna, kao što I kod Andrića. Andrić je imao I zagonetnih ličnosti u životu, a Boga mi I Krleža. Andrićeva u drami najveća zagonetka je ta ličnost Gun Bergman, žena druga Bergmanova I prevoditeljka Andrićevi ideala na švedski jezik I zahvaljujući to bez ikakve ove skromnosti je I on napisao da nije bilo vas, ja ne bi nikad dobio Nobelovu nagradu. Njeno ime se vrlo retko sreće. Ne, njeno se skoro ime uopšte ne sreće, što je još veća tragedija I to kod najvećih poznavalaca Andrićevog dela, ona kao da je potpuno, zato što ona je čak I sa Bergmanovih špica filmova bila njegova ko scenaristkinja, ona je inače doktor solistike bila, dakle nije bila bilo ko jedna obrazovana žena, ni na tim filmovima se njeno ime ne prikazuje. To je za mene sve bilo nekako mistično, zagonetno. E, kod Krleže jedna druga ova ličnost, isto ženskog roda. Ja strašno volim da izgleda pišem o ženama koje su zapostavljene. Pa one jesu generalno dosta zapostavljene. Da podsjetim samo I o Fridi Kahlo, I o Melini Barili. Sve sam nekako pronalazila heroine koje nisu dobile za života ono što je trebalo da bude dato. To je gospođa, drugarica u stvari, ali gospođa ipak, Irina Aleksandar. Nju je Krleža nazivao ruska emigrantica, ali ona uopšte nije bila emigrantkinja. To je bila
došla i ona joj se vraćala posle u Sovjetski savez bez ikakvih problema. Nisu oni imali taj striktan odnos da kad je neko otišao nije mogao da se vrati, a nije bio ne znam šta radio protiv zemlje. Ona je bila neko ko je volao dakle, svoju zemlju, pa čak i za vreme sovjetske vlasti radila kao urednica u novinama. Jedna vanredno obrazovana žena koja je napisala knjigu, ja sam ovde i napisala, svi životi moje ljubav. Dakle, reč je o Krleži i Velika Krleži. Ona im je bila do te mere bliska, ona je bila s njima kućna prijateljica. Ona je imala jedan književni salon u Zagrebu gde su dolazili Marko Ristić i Dobrović i svo to društvo, krem društvo, da kažem, i Srba i Hrvata, on ih je jednako primala. I meni je Irina Subotić svojevremeno rekla, Mirjana, sjajno ste temu dotakli, ja sam je lično, kaže, upoznala, kaže, ona je živjela 102 godine, čini se. Umrla u Švajcarskoj na kraju, živjela dugo godine u Zagrebu. To je jedna do te mere, ona je govorila ne znam koliko jezika, tečno, bila do te mere obrazovana da je ona se malo grickala stalno sa Krležom, on nije mnogo mogao prepametne žene, ali je njoj odavao puno, zaista, jer on, ona mu je bila i kritičarka na kraju krajeva, i on njoj, i ona njemu, i ona je sa Belom opet bila prijateljica, ali ona je ostala u senci. Da ona tu knjigu nije objavila, veoma mali uzak broj ljudi bi o njoj poznavalaca, Irina Subotić je obe njih srela na sajmu knjiga u Zagrebu nekih godina dok je bila studentkinja tamo i rekla obe su bile do te mere i obrazovane i pametne da to kaže prosto jedna, a posebno ta Irina Aleksandra za nju je rekla. Tako da je ona ostala u senci Krležinog života, a u toj knjizi se otkrivaju mnoge, kako da kažem, njihova viđenja, njihovi razgovori, njena, pa nije to bila kritika, ali neki dobronamerni saveti o njegovim knjigama, o njegovim dramama, on to malo progunđa, ona je uvek govorila, on me podsjeća na jednog velikog mecu, kad sedne krupan onako, kaže, i depasto, ovolike, kaže, glave koja sigurno nije, kaže, bila hrvatskog podrijetla, već makedonske, bo ne to tvrdila, neka Krleža porekla, ne znam, genetski, valjda odatle. On se na nju nije nikad ljutio, bio je malo gunđao, ali ona je po strance ostala. Dakle, kogod je pisao Krleži, nju nekako je... Nema mnogo o njoj. Kažem da ta knjiga nije objavljena i da mi to nije rekla Irina Subotić da je ona knjigu objavila. To je 2003. godine knjiga u Zagrebu objavljena. Tek. Ali onda da se vratimo možda malo... Vratimo se na temu. Dakle, to je taj spoj. To je taj spoj. Dakle, dve ličnosti koje su odigrale u životu ljudi, dvojica velikana književnosti, veliku ulogu, ali su nekako bile skrajnute i uopšte se ne zna zašto je to bilo, niti je neko analizirao, a i ne treba da bude možda, možda se to tako dešava u životu. Eto, to je ta veza. Moje pitanje bi recimo bilo da nije bilo gospođi Bun, Andrić možda ne bi bio preveden u švedski, ne bi sigurno, a možda ne bi ni dobio Nobelovu nagradu. Znači sad imamo tu dva problema. Prvo, žene kao likovi koji su generalno skrajnuti u istoriji, a drugo, moment koliko su zapravo prevodioci jako bitni za svaki jezik. Znači, prevodioci, ako nas recimo na filološkom fakultetu uče da će najbolje na svoj jezik neće Srbin prevesti na engleski, nego će Engles prevesti na engleski najbolje, jer on je to njegov maternji jezik. Mi sad tu imamo, znači, nekoliko problema kako uopšte našu književnost predstaviti svetu, a sa momentom da imamo sve manji broj lingvista, sve manji broj katedri. Tako da... Jako dobro pitanje. Kako predstaviti našu književnost kada imamo sve manji broj lektora koji predstavljaju našu jezik, kulturu i sve što je deo našeg nekog identiteta. Ona je otprilike kao slavista znala verovatno i ruski i još neki. Šta, ona je, kad je ona uspevala da prevede Dostojevskog i Tolstoja, to govori o veličini nje.
veličini njenog poznavanja jezika. To sigurno govori. Drugo, ona je bila u dilemi da li Krležu i Andrića i ona je odmah posle Andrića želela i počela da prevodi Krležu. Zašto nije prvo Krležu, a pre toga Andrića ili obrnuto? To je, malo tu ima neke misterije. Krleža nije baš bio, kako da kažem, Krleža ima malo taj politički oreol koji možda tada u Švedskoj i onima koji dodeljuje nagradu nije baš bio po volji. Znate, gleda se vaš i pedigre sa više strana. Nije samo vi kao pisac, kao ličnost, nego mnogo toga. Možda je bio malo neutralniji u tom. Pa, znate šta, on je bio naš konzul, on je bio ataše za kulturu, on je veoma bio u vreme Rajha tamo prisutan, sve dok nije došlo do onih najgorih trenutaka, čak je primio od, pominjem ja to, od Hitlera, jedno veliko odlikovanje, dakle, on je bio veoma cenjen u Nemačkoj, prevodio je čak i Strindberga i on govori da je švedske sve pisce prevodio. To Šveđanima nije nepoznato, ili oni su imali, ajde ne budem maliciozna, vezi sa Rajhom na posredan način. Da, svakako. Mislim, kad bi sad ulazili u tu priču, Krleža je bio potpuno viđen kao jedan čovek komunistički orijentisan i mada to uopšte u suštini nije bio, on je samo bio jedan intelektualac koji je rekao, ja nisam ni lijevo ni desno nastrojen, sam jedan kritizer društva, dobronameran kritizer društva bio. E sad, kad ste me pitali da se vratimo na temu prevodioca, ja mislim da su prevoditelji najbolji oni koji su, recimo, ponikli sa ovih prostora, rođeni samo, znaju da u detinjstvu naš jezik i odu negde u inostranstvo i tamo taj drugi jezik takođe savladaju i to su njima dva jezika, tako reći, maternja. Ili nekim slučajem govore, dakle, srpski kao maternji, a onaj tako dobro nauče, to je sad pitanje. Ili obrnuto da neko, što kažete, Englez dođe ovde pa živi godinama, pa nauči. Mi smo imali pokojnog profesora Rajića sa fakulteta koji je bio jedan za švedski jezik najznačajniji. On je jasno. Zaista, to je šteta što je on ovako završio u svojim najvišim godinama. On je prevodio sve dela sa srpskog na švedski, odnosno sa švedskog na srpski i sa srpskog na švedski. To je već teže. Da. Ja sam imala sreću, svoje iskustvo da vam iznesem, kada sam napisala taj mali bioskop u našim glavama, što je izdao Prometej iz Novog Sada, preporučeno mi je da jedan naš, nije on naš, on je samo rođen u Banatu, banatski Nemac, koji živi u Nemačkoj, odrastao u Nemačkoj, prevede taj Diese eine kleine Kino in unseren Hecten, to je na nemačkom. I taj gospodin je dohvatio se tog prevoda. Ja sam tada shvatila moć prevodioca. On je toliko bio prilježan u tom svom radu, da on svaku stavku koja mu je bila, on je u srpskim vladao savršeno, on i dan danas prevodi na nemački jezik, mu daju Matica Srpskog iz Novog Sada, mu daje neverovatno mnogo tekstova i naše pesništvo je sad preveo, ne znam koliko vekova unazad, nisam to zaista poznavalac, ali je bio do te mere sistematičan kao što je i Gun Bergman bila. Za svaku stavku koja je Mija je bila, ona je mogla to da prevede ovako ladno i da ni ne pita. I interesova se da li je to tako ili nije tako, kako bi ja to najbolje objasnila. Pa onda neka imena koja pominjem, recimo, pomenula sam tu Purišu Đorđevića nekim povodom, radila se priča, se dešavala u Zemunu, gde on snimao film i onda je on rekao, znate šta, mnogi su čuli za njega, ajde da damo neku fusnotu i objašnjenje kratko. Pa za ovoga, pa za ono, pa zašto baš ovo? Tako da je ta prevođenje knjige od 150 strana trajalo godinu dana. Ja nisam mogla da verujem. I na kraju je to ispalo sjajno i to je bilo na sajmu u Leipzigu, naše ministarstvo kulture, tu knjigu bilo predstavio. U principu, prevodioci su naši ambasadori veliki, a mislim da im je malo pažnje dato. Da, i mislim da to nije u redu, jer nekad sam čitala na jezicima koje poznajem dobro, to su engleski, francuski manje, ali nisam sigurno, da taj prevod može da bude potpuno nadiđe delo, da bude, dakle, zanimljiviji i bolji od originala, dešava se i to. Tako da mnogi imaju misao neku kad govore da su prevoditelji nekad u
tom otišli originalni od pisca u svom prevođenju. Delo dobije jedan drugi značaj, značajnije. Tako se dešavalo i s ovom gospođom koja je, recimo, prevodeći Andrićevo delo. I sad, kako je ona došla do toga, do Andrića, tu se pominje u spisima malo utjecaj i naše ambasade. To sam pročitala u spisima, dakle sam proučavala građu godinu dana, najmanje. Prepiske Andrića sa njom i sve Andrićeve svesake i prepiske sa svim mogućim. Nisam htjela, znate šta, da je nešto lično sebe sad tu, ja nešto njemu pišem, pa on meni nešto kao odgovara, tamo poslao moja malenkost da uđe u dijalog sa takvim velikim piscem. Ovo je potpuno mimo pisca, ovo je zaista, tu nema nikakve fikcije ovim. Faktografski čisto. Jer to je, da, ali sa dozom imaginacije, jer morali ste sve te stvari, da sam ja uzela samo te spise i njihove dopisivanja, to je bilo jako dokumentarno i ne. Ovo je nešto što se tu prepliče i Bergman, i prepliče se i njen život s njim, i život Andrića sa Milicom Babić, i ima tu mnogo elemenata koji su ovako sudjelovali. I na kraju krajeva došla sam do tog njenog kraja koji je ostao mističan svima i neverovatno da se to desilo, to o tom potom. Dakle, eto, hoću da kažem, prevodici jesu stvarno značajni, nema ih mnogo što kažete danas, nije to mali posao, ljudi to rade jedno delo, što mislite koliko se to financijski isplatilo danas da jedno delo prevodite godinu dana, kako to izgleda, koliko truda tu taj prevodilac, u možda čak i pisac brže napiše roman nego što je prevodilac u to da prevede delo. Tako da potpuno se slažem s vama. I ona je, kažem, otkrila Andrića i napisala mu je ta čuvena kuća švedska Bonnier, izdavačka kuća, se složila s tim, ona je odmah njega predložila, rekla, želim njega da prevodim, ovo je zanimljivo, zamislite taj, to je prosto nepojmljivo, jer delo na Driniću prija obilo je turcizmima, obilo je jezikom koji nije ni naš jezik, recimo, i ona je do te mere išla u detalje da je njega u pismima pitala šta znači čepenak? I onda je pokušala da objasni. To bi Užičani znao da govori. Onda kaže, ja pošto to nisam potpuno shvatila, nacrtajte vi meni kako to izgleda. I on joj pošalju crtu. Pre sad mi kaže, sve jasno. Pa onda, mnoge takve stvari, doksat, pa već znate ono što sve može da se pominje u ove. To je prepiska trajala do te mere u... Kažu da se Andrić nisakim nije dopisivao, ne kažu, već je to dokazano, toliko mnogo i toliko dugo koliko se da sa njom dopisivao. Povodom svog romana, naravno. Ona je, ne samo njegov roman, ona je bila njegov kulturni ateše u Švedskoj, zaista. Ona je prevodila njegove priče, pa je ta, doduše nije on baš nije rano počeo da piše, imao je koliko, 60-ta godina, kad je Žeč napisao prvu priču. Nešto manje. Ona je sve te njegove priče i nudila novinama, literatur, magazinima, tamo. Zaista to je, ona od toga nije imala, ona neki možda honorar od njih dobijala, ali toliko upornosti jedne žene. To je neviđeno, energije uložena. A radila i sa Bergmanom. E, ja bi sad malo, ako se vi ne ljutite, malo da pogledamo nešto ili ćete da... Ja ću da pročitam jedan deo koji... Uzela sam to da kraj njen bude početak te drame. Tako mi je to krenula inspiracija da je taj kraj do te mere mističan i neverovatan. A ispričat ću ga sad, što ga ne. Ona je u Herceg Novi dolazila najčešće i sve više i više. I posle Nobelovog dobitka njegove nagrade 61. godine. Da bi jednom prilikom poznavala je tamo naše krem društvo, slikara Boje Stanića, sve pisce koji su dolazili, pa i političari dolazili tamo i Rodoljub Čolaković i mnogi drugi. Rodoljub je bio vrstan poznavalac umetnosti, na kraju krajeva ovaj njegova kuća, legat, je obilovala ovaj tim umetničkim darima. Da bi jedna večer i samo svima njima rekla da ima neki važan, neki problem mora da reši i vidimo se, mi kaže, sutra. To je jedan restoran Obala koji mene opet podsjeća
podsjetio na moje detinjstvo, kada je moja majka mene kao veoma malu vodila u Herceg-Novu. Prvi put sam ugledala more u Herceg-Novu, baš sa tog imam tu fotografiju tog restorana Obal. Ne znam da to više uopšte postoji. To je jedan divan veliki restoran nad morem. Puno stolova, stolica, oni su se uviđali svake večeri. Ona se ujutru nije pojavila. Ona je rano ujutru krenula za Čilipe, morala je hitno, kaže, da ode iz Dubrovnika za Beograd, jer to je jedina veza bila avionska i tu je susrela na putu arhitektu jednog mladog iz Niša koji je bio restaurator neke crkve u Herceg-Novom. On je bio u Fići i ona je sela u ta kola da bi doživjeli negdje sasvim blizu Čilipija ili tu negdje na polovini puta stravičan saobraćajni udes da ona ostala na mjestu mrtva. A taj čovjek je zadobio neke veoma teške povrede, nisam čitala o njemu posle šta se s njim dešavalo. To je strašno bilo, kako se to desilo, zašto, koja je to tajna, nedorečena. Ona je, kažu, bila do te mere, pročitit ću vam šta Ingmar Bergman o njoj je ispričao, Liv Ullmann. Ona je jedina Liv Ullmann saslušala tu njegovu priču o njoj. Dakle, Liv mu je bila veoma bliska. Da je ona bila otvorena, da je sve svoje emocije iznosila, ništa nije krila. Ona je prosto bila jedna žena bez kompleksa, vodila je život kakav je htjela da vodi, jedna sjajna ličnost, to je htjela da kaže. I tim pre to čudo da ona njima, svim tim prijateljima nije otkrila, ona je bila vrlo otvorena. Posjećivala je Andrićevu kuću u to vreme, Andrić živeo ponekad tokom leta tu. Šta je bio razlog, to je hitnji njeno. To nije otkriveno, sahranjena je posle u Švedskoj, ali taj motiv njenog želje za sunce, dakle ona je rekla Herceg-Novi je moj grad, ja volim tu da živim, ovo te sam, kao da sam ovdje rođena. Znate, svi Šveđani su, obožavaju more i sunce, pogotovo sunce. Tako da, evo, taj njen moment susreta sa smrću, a iz filma u kome ona bila kao scenaristkinja, to je Sedmi pečat, možete prvo to da pokažete, da pokažemo to. Kako je to Bergman i ona u filmu dočarali? Momenat susreta čoveka krstaša koji dolazi iz rata i koji umire u stvari. I njegov susret sa smrću je jedna sjajna stvar. A neću više da pričam, sad ćete vidjeti taj misel. Možda je trebalo sve pomalo na nobezi. To je za tipičan Bergmanovski pejzaž. Može jače na nobezi. Pa čuje se. Eto kako veliki
umetnik zamišlja tu igru šah, će da odredi ko će da šah igra šaha, će da odredi ko ste u životu, a ko će da dolazak te smrti. To je bilo nešto što ona s njim radila, taj scenarij, kao scenarij. A evo kako to izgleda. Ovdje su likovi sledeći. Znala sam da ćeš ti doći. Mene začaravaju mače. U ovoj drami Bergmanova žena koje nema, lica su Ivo Andrić, Gun Bergman, pripovedač i Senka. I krećemo od te scene. Gun. Pozornica je poluosvetljena. Sećam se scene u kojoj mi doktor saopštava onome što mi se dogodilo u saobraćajnoj nesreći u Herceg-Novom. To je krajnje, može biti zamišljena, ali stvarno završna scena iz moga života. Pozornica je i dalje poluosvetljena. Na scenu izlazi Senka. Staje pred publikom. U pozadini stoji Gun i pripovedač, ona sva u belom. Senka. Gun ne govori. Krvari, odbija svoj sopstveni glas. Kada je poseti njen bivši muž, ona čuje kako je Ingmar govori. Izbezumljuje se zato što osjeća da se on ponaša kao da režira njenu ulogu u njihovim bračnim zađevicama, u scenama iz zajedničkog života. A onda kratka pauza. Herceg-Novom sam konačno začutao. Kratka pauza, pa ona nastavlja. A onda jedna bela, isprana Ingmarova filmska traka juri mi kroz svesni deo mog mozga kao projektor. Lagano se gube reči na zvučnoj traci. Polako se ukazuje jedno lice, skoro rastočeno u belini. To je lice Senke, koja me napušta. Lice Bengta Ekerota. Njegova uloga smrti, Ingmarovom i mom sedmom pečatu. Ona me progoni. Uvučena sam u ples sa njim, sa smrću. To je moje viđenje tog njenog kraja. Da. Dakle, kad čoveka napusti Senka, čovek više ne postoji. Telo ne postoji, postoji duh. A ovde je majstorski to rešeno tako što oni igraju taj šah i odvija se dalje scena da ipak dobija taj vitez dobija, ovaj krstaš dobija tu svoju partiju šaha. Hoću da kažem, ona je tu kao da je predvidela taj svoj deo. Naravno, to je moja asocijacija, imaginacija, šta je ona u tim momentima kad je umirala pomislila. Ali ima i tekako smisla, jer ona je neko koja je učestvovala u pisanju tog filmu. I mene je ta lik tog Bengta Ekerota sa tom kapuljačom i tim belim licem, to je tako jedna majstorski smišljen lik, dakle toliko očigledno, kad bi ikad neko naslikao, tog se posmatram kao neki vizualista, lik dočarao smrti, to bi sigurno lik taj uzeo sa tom crnom kapuljačom, tako beo. Ajde što mi ne poznajemo Gun Bergman, koliko Šveđani znaju ovo? Pa ne baš mnogo, moram da vam kažem, na moje iznenađenje i kad se to desilo, ajde sad taj kraj završimo, naši su isto vrlo malo novina kratko objavile kao jednu vest. A što se tiče Šveđana, ni oni tu nisu nešto mnogo dali obaveštenja o tome, to je bila kratka vest, ja nisam nigde ništa našla, čak i u Wikipediji o njoj piše nekoliko redova. Nesumnjivo, žena je bila vrstan intelektualac, erudita. I urednica te čuvene kuće, Bonnier, to je najčuvenija kuća. Ja stvarno ne znam i nisam ni razmišljala zašto je sve to tako. Da bi na kraju, na sahrani, to je jedna neverovatna stvar, njen sin iz braka sa Bergmanom, zvao se Mali Bergman, tako ga je zvala, došao na tu sahranu i otac mu je prišao, nešto je to da mu kaže o majici, on ga je samo ovako rukom rekao da ide od njega. Tako da, čudni su ti odnosi, znate, ne može čovjek u to da uđe. Ali ima nešto što je Bergman o njoj napisao, odnosno što je izjavio.
velika devojka, prve klase. Lepa, visoka, sportašica, izrazito modrih očiju. Široka smeha, lepih i punih usana, odlikovala se otvorenošću, ponositošću, duhovnom celovitošću, ženskom snagom. No, bila je i mesečarka. Ništa nije znala o sebi, nije se ni zanimala za to. Svoj život doživljavala otvoreno, bez odbrane ili skrivenih namera, istinski i neustrašivo. Nije se previše brinula zbog povremene uzbune svog čira na želucu, samo bi po nekoliko dana uzimala lekova i odustajala od kafe i odmah bih joj bilo bolje. To je jedino što vam joj se beožava. A to je on izjavio Liv Ullman. Dakle, zahvaljujući Liv Ullman mi imamo zapis o tome. Hoću da kažem, neverovatne su priče. Tu sad čovjek može da ima mnogo mašte, mnogo fikcije. Ja nisam tela, ne volim fikciju ovakvim stvarima. Znate zašto? Zato što može to da ode u fikciju, ali drama treba da se bazira po meni na činjenicama koje su vam date. Ako iz toga niste u stanju da napravite dramu, onda je najlakše, ljudi su rekli mnogi meni, pa više nam je dosta fikcije. Toliko je fikcije danas u romanima, toliko je više i od ličnosti koje su bile poznate i ovo je ono, ljudi izmišljaju što, ovo je poznavao ovo, ovo je živao s ovim, imao ljubav, su već sve neke stvari koje za tebe imalo i drskost kod pisca. Treba nekako imati neki obzir i prema tim ljudima, pa makar oni bili pokojni. Ne iznositi možda nekad i taj prljavi veš na svetlost dana, ostaviti malo čitaocima da domaštaju. Evo, ja kraj sam... Pokušavam da je stavim ispred sebe kao opet sa nekom snagom žene vikinga, a opet kao da imala i te neke balkanske damare u sebi, yes, da je prosto se to negde u, tako mogu, na osnovu ovog teksta što ste sada rekli, samim tim što je Andrić privukao sa svim tim svojom književnošću. Evo što je ona rekla o Andriću, možda bi to bilo zanimljivo, pročitati to. Kaže Gun u drami, šta me je privuklo Andriću, pitate me. On je melanholik koji kao jasika drhti i onda kad druga stabla i ne osjećaju vetar. Kao glumac koji dok još stoji za kulisom baca senku na pozornicu. Tako se javljaju događaju u slutnjama i snovima melanholika. Andrić je bledolik, nežan poput devojke, prijatan i duhovit. Puši lulu u mladosti, mada nije strasan pušač. Voli da pod katkad sedi u kavotočju. Tako su nazivali kafane u kojima su se okupljali mladi buntovnici, nezadovoljni austro-ugarskim režimom, čiji su u kraj priželjkivali. Strahuje od kiše, od vlage i od bolesti. Doživa. Dakle, ako me sad vratite na početak vašeg pitanja, pa i Krleža je bio buto, znate. Krleža je bio čovek koji je bio proteran zbog svog političkog opredeljenja iz Hrvatske, pa je došao u Srbiju. Pa se čas je bio ovde, čas je onda na kraju otišao u Rusiju da ga sreće Irina Aleksander i kaže da se vi ne sećate da sam ja odbila vaš intervju, odnosno da nisam htela da napravim intervju s vama, sad se vraćam na Krležu. Pitala sam glavnog urednika da dodeli to nekom drugom. Zašto? Pa vi, Irina, najbolje piše to u našem listu, ne znam da li je to bila Kosmomolska pravda ili šta god. Ona je rekla da, ali optužit će me da sam hrvatska špijunka. A to ne bi volao. Da, to se bolje bi to bilo, je... da, da. Hoću da kažem... bilo posebno. Da, pričali su svašta, to su već malo i fikcije tu bilo, da. A Andrić je isto bio veoma napredan i pripadao tom pokretu Mlade Bosne. Dakle, to i obe, mada je da Andrić to radio na jedan drugi način. Andrić nije bio neko, Krleža je bio u stanju da svakom kresa u lice šta god misli i da pritom uopšte se ne uzbuđuje. Bio je toliko, neću da kažem samo zadovoljno, ali toliko siguran u svoju kritiku, u svoje znanje, u svoje obrazovanje, da je imao, što naši ljudi kažu, petlju da kaže svakom sve, a da pritom to bude ipak i dokumentovano. Znači, nisu to bili ni tračevi, niti su to bili mnogo zlonamerne stvari. Ima jedan, kako da kažem, jednu snagu
Naravno da ima i neke druge faktore koji su mu to omogućavali, da on to može da kaže, ne možete baš svugde svašta da izjavite i da pritom ostanete netaknuti. Ali Andrić je to radio na jedan gospodski način. Dakle, Andrić je jeste bio pripadnik Mlade Bosne, jeste bio za tu ideju, ko se malo on povukao, odlazio u te katoličke samostane, da je rekao da sam naučio svako leto kao dečak i posle mladić i bolešljiv je bio, naravno, u Zagrebu je bolo, ima te probleme s plućima. Naučio sam tada jedan mir da u sebi stvorim i da sve probleme u životu rešavam u sebi, na jedan dostojanstven. I nije čudo što je posle otišao do diplomatije, da je bio bogom dan čovek za jedno takvo mesto i šetao se stvarno, toliko obišao ti diplomatski postaje, da je to neverovatno. Na koliko mesta on bio u diplomatiji, s tim što je to bio i razlog često klime pa mu nije odgovarala, pa je bio molio da ga premeste i tako dalje. Tako da, eto, ima tu mnogo, mnogo bliskih elemenata koje ja sam, eto, u glavi povezivala kad sam to spajala, odnosno uopšte drane nisu spojala. Da, ali na neki način Andrić jesu. I Krleža su, tako reći, vršnjaci. Andrić je rođen 92. a Krleža 1893. godine. Tako, tako. Od Bosne do Hrvatske nije velika kilometraža, tako, ali opet... Sretali su se oni u Zagrebu i... Sretali su se, ali opet kao da... Bili su dva sveta. Dva sveta. Ipak Andrić dolazi iz tog nečeg do skoro turskog, da. A opet je Krležu obeležio taj ja kao strugarski srednjoevropski pečat. To se prosto ne može... Ali nije bilo među njima, hoću da kažem, ni jedan ni drugi nisu imali što bi to danas pisci volali da imaju jedan ego, pa da misle da je jedan bolji od drugog. Nekako su se, nisu bili bliski prijatelji, ali su znali i cenili rad i nije tu bilo nikakvog nekog, kako da kažem, ovo današnjeg prepucavanja, ne daj Bože da je i tada bilo. Danas to vidimo mnogo. A opet je Krležino, najveći deo stvaralaštva je između dva svetska rata. Znači, on jeste značajna dela stvorio i posle Drugog svetskog rata, ali je tu najviše što je stvorio, stvorilo je između dva svetska rata. I imao je, za možda razliku od Miloša Crnjanskog koji je imao osjećaj za istoriju, on je imao tu neki osjećaj za politiku. E sada, koliko se on, ajde se sad fokusiramo malo više sad na Krležu. Da, izvinjam se možda vam kad pomenuli ste Crnjanskog. Da, on je bio u prepisci sa Andrićem i veoma su bili u bliskoj prepisci i on je možda bio najbliži od pisaca, najbliži u tom njegovom poimanju kulture i veoma često, toliko sam pročitala tih pisama Crnjanskog koji je obožavao Andrića, njegov stil, divio mu se na kraju krajeva. Skuplje njegove knjige, rekao je, pošaljite mi, ako ne možete, nema. Mislim, Crnjanski je bio za njega i jedan, oni su bili tu bliski duhom. Ovaj čovek o kome govorimo, Krleža, lepo ste to rekli, on ima jedan drugi mentalitet i jedno drugčije, kako da kažem, jedan drugi pogled na život. E sad se izvinjavam za taj prekid. Prosto Krležu jeste obeležio i taj i školovanje u nekadašnjoj Austro-Ugarskoj. I u Pečuju. I u Pečuju, onda ti lomovi tokom Prvog svetskog rata, negdje su mu se slomili ti ideali koje je imao kao mlad. Da. I taj neki, hajde kažem, uslovno žal postoji u njegovim delima. E sad, koliko je on uspeo kao pisac kasnije, ili da li je dužnost pisca da ide negdje kontra te matice koja nosi vremena, ili da li je to izazov ili on treba da bude kritičar? Imamo ti se da je više bio kritičar između dva svetska rata nego što je posle bio, mislim, sve što je razumljivo obzirom na njegove političke stavove i na njegovo delovanje. Da. Imam utisak da se on posle rata mnogo posvetio tom enciklopedijskom radu. On je potpuno se tome posvetio i kao da ga je malo manje zanimalo u
pravo ste. Znate šta, nije neobičan slučaj. Mi gledamo današnje pisce, pogledajte samo ove koji su dobili naša najveća priznanja. Ja moram da vam priznam da je dosta velik broj njih. Posle dobijanja Ninove, recimo, nagrade, više se za njih ne čuje. Šta rade ti ljudi koji su dobili? Ne kažem, to mi je naravno Žakan General, ali nekoliko njih poznajem koji ništa ili ništa vredno posle toga nisu napisali. Možda dođe u životu neki moment kada stavite tačku i kažete, ok, ja sam sada, možda nema više inspiracije, zašto bi pisao bilo šta, ono što sam mislio da je vredno i to sam napisao. Kod Andrića je suprotna stvar. Andrić je najbolja deo stvorio za vreme rata, sedeći u Beogradu. E, tu postoji još jedna zagonetna ličnost u životu Andrića. Ja sam to nazvala zagonetne ličnosti ili zagonetke u životu Andrića. O tome sam čitala istražujući sve što je o Andriću, u vezi Andrića i tako dalje. To je baš bio istraživački rad. Pa neću da pominjem ime tog čoveka, nije ni krajnje linije važno. On je došao kod, Andrić je došao kod njega, to isto nigde mnogo se ne piše o tome. On, čovek je Beograđanin bio, advokat poznat pre rata, živeo je s majkom. Mislim da je to bila opština Stari grad i Andrić je došao kod njega da stanuje. Živeo je dakle taj čovek sa majkom. On je bio veoma odan prijatelj, Andrić je svoja dela sva napisao u tom stanu. Dakle, nije to bilo ono što se prikazuje u toj i toj, na toj i toj adresi, nego sve što je napisao odradio je za vreme tih najgorih godina u Beogradu. Mislim, to je za divljenje. Bombe lete u Beogradu 6. aprila, sva što se dešava, hapse gestapovci, on vada dobija, ljudi u takvim situacijama dobije verovatno neku užasnu nadljudsku snagu, pobuđuju im se ko zna kakvi instinkti, pa i ideje o pisanju. I ta osoba koja je vrlo merodavna, koja je o tome pisala, jednom prilikom rekla je da čovjek je mnogo učinio, da je čak i čitao malo te tekstove. Dakle, nije Milica Babić bio na početku njegovog života. Da bi posle, u stvari, kako ga je upoznao, on je imao neke kao advokat veze sa nekretninama, pa kad je Ivo Andrić vidio u Berlinu šta se sprema i kad je već započeo rat, on je njega zamolio da mu nađe nešto pristojno na Senjaku, bi kao volao da nešto kupi, da mirno može da piše. Međutim, tog čoveka je sprečio rat i normalno je bilo da kao prijatelju ponudi mu da bude kod njega. Međutim, on je kod njega provao sve te 4 godine. Da bi, kako je došlo oslobođenje, taj čovek promenio stan, on je vrlo, da li udaljen iz advokatske komore, on je nešto bio, ne mogu da kažem da je bio suđen, ali bio potpuno izopšten iz društva, iz kojih razloga ne zna se, on nije bio kolaborator sa Nemcima, čovjek, znate koliko Beograđana je živelo, ne pripadajući ni ovoj stranci, ni onoj stranci, niti je radilo za fašiste, vodili su svoj život kao građani koji su živeli u gradu, koji je eto bio pod okupacijom. On i takav bio. I o njemu se više ništa nije čuo. Onda je taj neko ko je pisao tome, ja se stvarno imena ne sećam, ali imam to zapisano, pronašao da je taj čovjek ko se kupio s majkom neki stan i preselio se i od tada je tajac. O njemu isto niko ništa nije nikada napisao, recimo. To je također jedan fenomen da je Ivo Andrić u stvari pisao u to vreme kada je. Drugi fenomen je da on Milicu Babić i njenog supruga upoznao u Berlinu. Milica je bila u Narodnom pozorištu scenografkinja. I taj njen suprug, novinar, po povratku u Beograd, njega gestapo odvodi i on u Dahau strada i biva ubijen. I tako to prijateljstvo s Milicom kreće posle mnogo, mnogo godina. U 67. godini, to Ivo Andrić kaže, on nakon 67 godina rešio sam da se oženim Milicom Babićom. Nikad nije kasno. Dobro, iako ti je Milica pre njega preminula. Iako... Ona je u 59. godini, da, vrlo zbog, da. Ona je imala probleme sa zdravljem, pa je zato i volala taj Herceg Novi. Tako da, evo mogu taj delić no, baš... Evo, s artritisom ako se... Jeste, kosti su bilo pitao. Evo samo i taj deo. Ali bio on veliki obožavatelj Andrić Bergmana i kaže razgovarati s bivšom Bergmanom suprugom, gum, prevoditeljkom i slavijskim učin bi zadovoljstvo.
Od uvek sam želeo da razgovaram s Ingmarom Bergmanom, ali mi se ta želja nije ostvarila do danas. On je ga izuzetno cenio kao velikog reditelja. Evo ja bi tu stala zato što bi prikazala sad taj dan. Aha, kad je... Da, Agun mu je napisala. Kaže, mnogo uoči godinu dana pre nego što Andrić dobio Nobelovu nagradu, on mu piše. Gun ustaje od stola i kreće ka publici, uzbuđenog je glasa. Mnogo sam mislila na vas, obraća se Andriću. Naročito poslednjih dana kad su svi ovde očekivali da ćete vi dobiti Nobelovu nagradu. Novinari su mi telefonirali da bi se obavestili o vama. Ja sam zaista postala vaš lični ambasador u Štokholmu. Bilo je istinsko iznenađenje kad smo saznali da je dobitnik John Percy. Gospodin Svensson iz Bonjersa rekao mi je da ukoliko ove godine nagrada ne pripadne vama, dobit ćete najverovatnije. Rekla sam gospodinu Svenssonu da treba dobiti jednu knjigu vaših pripovedaka. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, on je bio neko ko je, jedno je samo važno, njegovo mišljenje o nagradama. To je jedno tako mišljenje velikog čoveka. Jesi, to je baš onako... Hvala vam na pažnji i dobroti. Ovo je jedno upačatljivo za Andrića. Šta bi danas ljudi rekli da mu neko tako napiše pismo? Mi smo pisali. Pozdravite gospodine Svenssona i zahvalite mu na dobrim željama. Ja na pitanje nagrada gledam ovako. Onaj ko je dobije treba da to smatra za čast i da bude zahvalan. Ali onaj ko je ne dobije ne treba da bude nezadovoljan. Niko nema neko pravo na nagradu. I on je sledeće godine, a to će sad ići film, mislim da tu treba da odgledamo kako je tekla ta dodava Nobelove nagrade. To je stvarno jedinstven trenutak za kulturu ovog naroda. Ko zna koga, šta mislite, hoće li se uskoro ponoviti nešto tako? Odmah sutradan po objavljivanju vesti o nagradi, Andrić će se odazvati ženi novinara da govori na konferenciji za štampu koja se organizuje u velikoj sali Kluba Križanika. Sva pitanja koja mi se od danas u podne pa do sada stalno postavljaju, mogle bi se svesti na tri glavne grupe. Šta osjećam, šta mislim, šta nameravam. Na prvo pitanje mogu odmah i određeno da odgovorim. Glavno osjećanje koje me u ovom trenutku ispunjava, to je
novinara po dolazku na aerodrom u Štokholmu. Bolje vas našao. Da li ste dobro putovali? Jeste, uglavnom smo dobro putovali. Niste možda mogli da pronađete da li među ovim ljudima koji su Andrića dočekali da li je tu bolno? Da li znate kako? Švedska akademija nauka, dr. Andres Esterlin. Sim, madame, altesse royale, excellence, mesdames et messieurs. Ma patrie est en effet un petit pays entre le monde, comme la pertinemment qualifié un de nos écrivains, un pays qui brûle en les étapes, au prix de grands sacrifices et de prodigieux efforts, tâche à rattraper dans tous les domaines et dans les domaines de la culture également, ceux dont un passé particulièrement courageux et hostile l'a privé. Par les choix du lauréat, vous venez de jeter une vive lumière sur la littérature de ce pays, et cela au moment où par une série de noms
se mi vratim u Krleži i ovom... Ajde da se vratim, da nećemo daviti publiku večeras tom priču. Neobične su ličnosti. Dva neka osnovna motiva koje imamo u drami o Krleže su časopis Danas koji je izašao su svega četiri broje. Januar, februar, mart, april, maj, da, pet brojeva i njegova drama u agoniji, ne kažem neka dva ključna note, i Glembajevi. Koliko je, zašto je zapravo časopis Danas tada bio značajan? To bi jedan neobičan časopis, neobičan po, ja bih rekla, kad bi nekog sada ispričao priču o slobodi štampe u ono vreme, rekao bi, pa Bože, zar je moguće da se to tada dešavalo? Nikad u društvu nisu baš bili prihvaćeni sa velikim entuzijazmom tekstovi koji su imali ono neke kritike na račun ne sistema, ne politike, već kulture, umetnosti, stanje u društvu i tako dalje. To je bio jedan časopis koji je imao jedan angažman, ipak. Nije to bio politički, ali je tako prihvaćen da je zaista jeste o kulturi, jeste o umetnosti, jeste o stanju u društvu, ali oni su se skupili u Dobrovićevom ateljevu koji danas ova galerija Dobrović u ulici Kralja Petra i tu su rešili on, Marko Ristić, Milan Bogdanović, bilo je tu još njih, naravno Dobrović kao jedan od njih, Krleža, da taj časopis bude na neki način okidač za razmišljanje stanovništva naroda tadašnje Kraljevine Jugoslavije, šta se u stvari dešava, gde ide ta kultura. Neverovatne su recimo stvari, kad Krleža kaže evo mogu samo jedan insert mali, iz tog časopisa, ja sam inače tom časopisu dosta svog istraživačkog rada posvetila i bila su predavanja u biblioteci grada o tome, časopisu. I tu sam rekla, Sloboda duha, Paula Valerija, objavljena u Parizu 1939. A ovo je prva reč u poglavlju Odgođena demokratija u listu Danas. Tako su nazvali, Odgođena demokratija. I šta činiti danas? I zašto ne uočiti jednu analogiju? Jer Krleža kaže, Sloboda duha kao i Krleža i Bogdanović nagoveštava jednu krizu, ako tako može da se kaže, koja kulturni kapital dovodi u opasnost, jer je reč o kapitalu koji nastaje, troši se, uvećava se i koja propada kao svaki zamislivi kapital. I sad kaže da je čemu kultura ako ovaj materijal nije dovoljan i ako nema ljudi kojima su potrebni i koji umeju njime da rukuju. To su tako opaske koje to su dan danas veoma sveže, kao da neko sadašnje vreme posmatra. Znači, od januara 34. do maja u klimi bujanja neke nove društvene svesti, taj časopis se osniva, uređuje Miroslav Krleža, kao što sam rekla, Bogdanović, Milan Bogdanović, to su dva glavna urednika, bila adresa časopisa, kao što sam rekla, Kralja Petra 59. I šta se tada desilo? Oni su se tada dogovarali da taj časopis, bili su, moram da priznam, svi veoma okrenuti jugoslovenstvu. Nije tu bilo uopšte pitanje nikako dovođeno, uopšte nikom nije na pamet palo da forsira ćirilično ili latinično pismo, pa jedan fenomen što sam malo pri svojim prijateljima ovde napomenula, da je u Beogradu štampan latinicom, a u Zagrebu ćirilicom i tako se prodavao. I niko od toga nije pravio nikakvo pitanje u to vreme. Evo recimo šta je rekao, samo bi to volala. Krleža o knjigama i književnosti. Ovo je strašna optužba u stvari. Kaže, baš je briga ovu državu trgovačkih putnika.
generala, mešetara, demagoga, lajavaca, lažova, kuplera i kuplera i majstora, što čovjek pod zvijezdama samo to je kad mogu da ratuju, da pobjeđuju, da zarađuju, da uživaju. Sada su knjige spuštene na razinu običnih predmeta i toliko obezvrijeđene. Vape iz kutova izloga za nekim ko će i kupiti i pročitati. Premalo pismenih, a suviše knjiga. Zamislite, to je 34. godine napisano. To da čovjek ne veruje, naročito na posljednje rečenice. A suviše knjiga. Dakle, završila se cela epizoda tako s tim časopisom što upada policija i pleni sve primerke. Krleža uspeva jedno dvedo primerka da dođe viška primerka. I zamislite da odlazi u tazbinu Marka Ristića, a tazbina Marka Ristića, njegova žena je iz Vrnjačke banje bila rodom, njih dvoje su tada bili u Vrnjačkoj banji. Krleža mu donosi i kaže, evo ti Marko, posljednji primerak danasa, više danasa nema. Više danas nema. Odnosno danasa nema. I pita ga Marko, pa šta ćemo sad raditi, šta bi volao? Volao bih, kaže, zato to bi čuo, to stvarno treba naglasiti. Kad Hrvat to kaže, najmilije bi mi bilo i najveće zadovoljstvo kad bi obišao srpske manastire na Kosmetu. I oni su ga odveli i on je zaista to i učinio. Mislim, to je toliko kad danas čovjek to sve sluša kako je to bilo. Međutim, to je meni bila jedna potka za tu celu dramu i ova Micka, ne, nije Micka, ona je zaista postojala, Irina Aleksandar i Barumica Glembaj, koja je, eto, u svom ovom društvu, koja sad više nije ono što je bilo, ona više nije Barumica, ona je neko ko se bavi sasvim drugim stvarima, ali ja to prenosim u sadašnjosti, kažem, da se sve odigrava na relaciji Beograd-Zagreb, njih dve sede kojim su učen Irina Aleksandar, koji nju tako ne naziva, već kao rusku emigranticu, i ta glumica, a tu mi je sjajna asocijacija bila na Dobrilu Stonić, koja u toj drami koju sam ja tada napisala o Krleži, nešto skraćena i u odnosu na ovu sada, baš glumila baronicu Glembaj u galeriji Artvit. I ona to sjajno uspela i jezikom da ovlada i sve. Dakle, glumice i ona razgovaraju i pitaju se šta se to danas dešava, da nama treba putovnica za odlazak u Hrvatsku, i odnosno prelazak granice. Samo ću jednu kratku. Glumica kaže, jučer je sahranjen Krleža. On opsjedno čitava života mrtvačnicama s provodima i smrću i sam je morao da odleži nekoliko dana. U nekoj mrtvačnici kaže, dok prođe nova godina. Sahrana na Mirogoju bila je po jednom stereotipnom, posuđenom ceremonijalu. Opet je nepoznat netko loše režirao njegovu posljednju predstavu. Mučno mi je, mučno. Sveća se polako gasi. Glumica Koračević po sceni govori o devenom crninu. Sahranjen je Krleža. A njegova dijela? Štampaju ga u Istri, reče mi nedavno jedan zagrebački izdavač dodavši. Ah, taj ljevičar. Ostala je šutnja. Znade li on da su sve bitke okončane? Budu li spremni i ovi i oni da prestanu glumiti prvake svojih drama? Znade li on da je pre 75 godina u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca izašao i štampo je prvo izdanje časopisa Danas. Znade li on da su baš koliko juče zbijani za istim stolom danasovci i stambol kapijski filđana jednako srkutali kavu? Znade li on što su danasovci priopštili u danasu koji je potom smaknut? To su moje razmišljenje na tu temu. Kratka pauza. Pa naglo, iskoračići, kuckaći se po čelu, kaže. Tako je to ovdje. Onoga ko fura naprijed, zveknu po čelu. A čelo nije strašnica, dugo brine. U raspravi sa ovom ruskom emigranticom upada u međuvremenu dok njih dve razgovaraju Kolporter. I to mi najinteresantnije bilo što je to uzeto iz Danasa kad je Krleža napisao. Kolporter će
čitati ovo na ulici. Tito u Sudanu, Nova Gorica, Čedad Atileja, Saigon, rat je legao da spava, do 2. januara, u 6 sati ujutru, Humphrey u Monroviji, Žen Miža, Bao, Mao Tse Tung, Lio Shao Chi, Božidar Grubošić provešće šta nam donose dani. Dr. David Siberije iz Njujorka tvrdi da će 2139. svi stanovnici na zemlji biti lodi. Svještenik u katoličkoj crkvi u Dubrovniku o krleženoj agoniji govori kao dijelu masonske propagande i poziva građane da ne pohađaju ovakve skandalozne predstave. Najnovije vijesti viče Korporta. To su sve citati iz danasa. Malo, naravno, preuzeti na neki drugi način. Ali drama u agoniji je zapravo svevremenska, mislim, jedna tema, da li se prilagoditi ili se prepustiti i šta je instinkt čoveka. Gospoda Glembojevi agonije su dve njegove drame koje su i najigranije, koje su i najrazumljivije na svim ovim prostorima i bivšoj Jugoslaviji uopšte. Zato što je Ignoj krleži mnogi drugi dela i kaže Meseji su mu nešto što je neprevaziđeno, ali ove drame su možda najpitkije. U nekim drugima ima malo nekih, kako da kažem, mnogo nekih razmišljanja, nekih asocijacija. Nisu toliko pristupačne. Nisu toliko životne. Nisu životne. Ovo je potpuno jedna, te dve drame, očigledno, evo kako kreće ponovo Krležin festival, bio je jedno vreme i on zaboravljen, pa se sećam kraja Krleže, kad je zove redakciju novine i kaže: jao, i teško mi je. Pa oni kažu: zašto, dela već bilo ovdje. Pa niko me ne zove, ostao sam, kaže, potpuno sam. Nije on bio neki čovek koji je, bio je pomalo egocentričan, jeste, to kaže Irina Aleksandar, ali nije on bio toliko zadojen tim. On je voleo pažnju, naravno. Svi veliki ljudi, pisci, obožavaju svoj čital, vole da imaju čitalačku publiku. Ne pišu oni samo to radi sebe, pišu to da bi nekom prikazali. A ovdje je zanimljivo to da se ta ruska emigrantica, glumica, gleda u Nirvanu, njih dve sede u tom kupelu, kaže: srp Krležina koja me dovodi u Zagreb, rastresan sam. Ne želim se sećati Krležina doma, kao nekoć, doma sa belom ženom koje više nema. Otišla je pre Krležina. Umela je tako zanosno stvoriti kazalište. Ona zlatukosta u crnoj toaleti od Bašuna, Grofice, Kasteli iz Glenbaja. Ruska migrantica okreće se glumici: poznavali ste belu? Glumica, kao monologom, samo i sebi. Sedim uz čaj, bokerini uz tabak mater, a vama, draga Ofelija, želim nešto najljepše. Svu sreću u dramske umjetnice, napisala mi je Bela. A sad još, evo samo kraj, kaže ruska migrantica, govori o Krleži, čini mi se da je u svu svoju pamet ono detinjstva sanja o tome da se ponosi svojim podrijetlom. Antisemitizam je kod ovakve dece zamišljeno pravo na bilo koju prednost. No, upoznala sam ga znatno ranije, 1925. za vrijeme njegova izleta u Rusiju. Glumica upada je naglo u reč: ne želim više ništa čuti. Vi izgleda ništa nećete sačuvati za sebe. Ovo je ozbiljan, tužan, tako reći tragičan trenutak. Danas je Krleža u svome mirovojskom sarkofagu. Ne želim više ništa čuti. Ona je stalno prekida. Hoću da kažem da tim pojačavam taj, eto ja sad otkrivam sebe kao autor, pojačavam taj efekat saznanja o Krleži, odnosno zagonetki koje je ta žena, ruska migrantica, imala i znala o Krleži, a koja ova glumica preseca, eto, baš tako ti prekidi mi se čine da je to, čini tu napetost u toj drami, da ne mora sve da se sazna, da bi moralo sad da bude objavljeno. Drama nije to da vi kažete sve, već je drama vi da presečete tamo da je najinteresantniji i da kraj ostavite onakav kakav je da zamisli čitalac. Ovo je zapravo jedna knjiga koja vam ostavlja niz pitanja i pred vas postavlja niz pitanja. Ja i dan danas razmišljam, moram da priznam, ja i dan danas razmišljam o svemu tome. Bilo je nekoliko reditelja koji su pogledali, kaže: sjajno, tu dramaturg nema šta da kaže.
mislim Andrićevo ovo za Krlažu je gotova priča, to nisam čitala i zato što ih izgleda manje interesuje Krlaža ovde, većinu. Ali za Andrića su rekli, pa možda je moglo malo da se produži, rekao ne, to je ono što može reditelj sve da uradi, na nekim efektima zvuka, svetlosti, bilo čega, produži taj tekst koji je po meni tamo da sam, naravno nešto, kao što se radi u pozorištu danas, za mene je završena priča kad ja osetim da tu više ja, kao pisac, ne smem više ništa da kažem, jer naturam svoje mišljenje o nečemu što ne treba. Tu je čovek, čitalac, gledalac, da zaključi, možda misli sasvim na drugi način. Da sam zaokruži neke svoje priče. I da ga ostavimo u zabuni, da ga ostavimo, ako je sve eksplicitno, ako je sve rečeno, čemu to? To onda više nema tajni. Tajna je ta koja ljude privlači, magija je tu tajni, a ne u otkrivanju svih istina. To a to u principu to i treba da bude izazov svakog pisca da... Drugo je to u nauci, vi morate da otkrijete sve tajne i da ih obelodanite eksplicitno, a to onda su radili posao. Jeste na neki način onda malo i podcenili čitaoca, njegovu inteligenciju, ako mu sve servirate. Nego ja mislim da, da treba da mu ostavite prostora da sam malo se angažuje, jer onda je... Pa, ja uvek polazim od toga da čitaoci mogu i gledaoci da budu mnogo pametniji od mene i obrazovaniji. I uopšte ne smatram da sam to se veoma retko sreće, mislim, zato je... Cenim ljude, zaista, svaku individu. Nikad nisam nekog podcenjivala, zato što sam uvek od ljudi koji su čak i nekog veoma niskog obrazovanja naučila mnoge stvari, prirodna inteligencija je veoma važna, što je rekao jednom Miloš Obrenović, kad je pitao koga ćemo da, poznato za Užice priča, koga ćemo da stavimo kao kneza, nemojte uopšte me pitati, idite u Užice, bilo koga da sretnete na ulici, može da bude knez, da vlada, svi su dovoljno pametni. To je to moje razmišljanje, ne mora čovjek da bude od pera i uman i obrazovan da bi bio uman.